ti Filipu sada onako indirektno objasnila gde je pogrešio. Drago mi je što sam trezan i trezan u tim situacijama, pa stvarno vidim, ja vidim sebe nekad u takim situacijama. Kompletna priča je bila u 90% celog njihovog konflikta jako bezazlena. Jako bezazlena. To se složa. Čak sam se i ja smejao. Filip, koliko sam ga ja upoznao za ovo vreme, a jesam, ima tu pogotovo kad popije. On bi sad objašnjavao to 280 puta sve dok mu neko ne kaže, a i čak da mu kažeš u pravu si, on bi i dalje nešto nastavio pijan da objašnjava. Međutim, ono što smo danas svi negde zaključili jeste bila poenta. Izgledalo je u trenutku da se čekao neko treći. Izgledalo je da to vino, posle toliko priče, da vino uopšte izgubilo smisao. Ja nisam znao ni o kom vinu se radi, ni gde ga je ko otvorio. Vino je istina. I izgledalo je ono što sigurno ovo, Žano, što je sad rekao... Misliš da je s moje strane izgledalo da ja preko njega oču kompleks nekim drugim? Nisam rekao s tvoje, izgledalo je. Nikad ja preko drugog ne ide na treća, idem direkt. Nemoj da misliš da nema njegove krivice. Mi i tekako pričamo o tome. Doće vreme kad ćemo mi porazgovarati sa rodnijem. I u tom trenutku... A šta je krizni štab zaključio da sam preko rodnija htio konflikt s Janjušem? Izgledalo je tako, obostrano. Ne, meni je izgledalo s druge strane tako da on preko njega i moje rasprave sa njim išao na konflikt. Najbitnija stvar koju je mogo... Sam ićo, pa stani, jebemo! Ljudi, ne treba nikome advokat ovde! Meni sigurno... Ma i njemu on priča, pa priča, jebote. A šta je poenta? To je izgledalo. Druga stvar, ono što je Filip u tom trenutku pokazao, ono što inače pokazuje, zato kažem ovo za Žana Štrek. Filip ne dozvoljava, pogotovo ne Rodnije, ali on Rodnije tako skapirao, a i Rodnije je kriv apsolutno za celu priču, kako se on ovde predstavio za svo ovo vreme. I onog trenutka kada je Filip izgovorio, ma jebote Zvezdan i Anđela, ali ni tada nije nešto strašno to zvučilo, ja sam slušao sve. Rekao je, pa boli me kurac iz Zvezdana i iz Anđela, nima to nisu oni imali vino. Vino od Rodnija. I ne može mi stalno prebacivati, ali kod Zvezdana i Anđela. A nije vino od Zvezdana i Anđela. Ja znam da Anđela nešto ima da bi, koliko god, ja bio dobar s njom ili ne bio dobar s njom. Ja znam kako oni funkcioniraju u tim stvarima. Prvo što bi ponudili meni i Aleksandri. Izvuče se ono... Od cijele kuće, naš. I da nije tako. I onda ne možeš mi prebaciti kad oni ponude meni sve. Prva inicijalna kapisla, zato što je Rodni rekao, odgovorio mu, ma jebo tebe Zvezdan i Anđela, ja nemam veze sa Zvezdanom i Anđelom. Onda na sve to dolazi Janjuš, koji kaže smirite se obojica. Svako može sad tu da pomisli kome se Janjuš to objasnio. Da li Rodniju, koji je konačno shvatio da on ovde više nije kao neki predmet sprdnje i Filipov, i moj, i Mikicin, i Mićin, i Perin, i Žikin. Ma meni nikad nije dečko bio predmet sprdnje. Ali dozvolio je da se tako sa njim funkcioniše. Janjuš dolazi u tom trenutku, obojicu smiruje. Svako može tu sad da vidi šta je Janjuševa tu ideja bila. Kapiraš? I onda sad Filipu dolazi u mozak zašto je Rodni njemu izgovorio ružnu reč. Je li očigledno došlo do toga da Filip nije očekivao od Rodnija da će da mu Rodni uzvrati? Jer se Rodni uvek tu nešto povlačio, nikad ružnu reč nikom nije rekao. Jeste čuo moje njegove raspravi da sam ga prvi uvrijedio? Apsolutno jesi. Zato je kažem Ivana tim direktno rekao. Ja sam sve slušao direktno i gledao. Prvi si ga uvredio, prvo si to rekao za Zvezdana, to nije bilo uvreda i tu sam se nasmejao. Posle toga si rekao direktno i Rodniju, slušaj, napušiš mi se kurca, čak si nešto i Necu spomenuo, ne mogu da se setim. A možda sam nešto rekao u Zajmanjcu, ne verujem da sam rekao onako ozbiljno, ali mi je bila ta rasprava sa njim banalna. Meni to nije bilo uopšte bitno. Bila mi je banalna. Do momenta dok mi nije rekao napušiš mi se kurca, popušiš mi kurac, meni je rasprava bila ona klasična pijana rasprava u kafani u 6:15 dok nas konobarica tjera napolje. Zašto? I na kraju obično te nezazvojne rasprave. Ja sam njemu rekao, ja sam se u životu 1000 puta doveo u nezgodnu situaciju u alkoholiziranom stanju, totalno banalno. I s nekim poludrugarima, drugarima, poznanicima i nepoznanicama. Uvijek alkohol negdje jeste kapisla i okidač za neke sukobe koji su jako nepotrebni, jako bezazleni oko totalno nekih benignih stvari i nepotrebnih. Ali... Ja nisam, znam kad nekog uvrijedim ono da mi je potrebno, ja nemam problem da kažem bilo kome bilo šta i da onda povlačim. Stvarno se ne sjećam, a znam da bi se sjetio da sam mu rekao ciljano, slušaj, popušiš mi kurac. To i to.
negde... Ti nisi stao dok nisi dobio povrat. Insistirao si na toj raspravi i to je tako bilo. Negde mi je to, kažem ti, ja sam rekao i danas i njemu, ja pod alkoholom, i ovo je Ivan dobro rekao, ja ulazim u raspravu i znaš kad meni više postane, ne razumijem sam sebe. Nažalost, popijem i ne možem... Onda nećeš nikako ti hoćeš. Ne mogu doključati, ali ja napolju nemam taj problem, naravno, da se raspravim oko boce vina ili nečega, jer mi je sve dostupno i ovaj... Lako omogućeno. Ali ovdje su neke te stvari velike. Čaša vina je ovdje u momentu velika. Jedna pašteta je ovdje velika, jer ćeš dan sa njom preživjeti, a bez nje jako teško. Hvala. A da ne pričamo o jednoj banalnoj cigari, kad ljudi ovdje znaju opušak da dignu s poda da zapale. Tako da nije baš bezazleno kad ti se pije i popio si, a popio biš još, a negdje imaš osjećaj da neko to skriva od tebe, a ti nikad nisi od nikoga skrivao. Pa pojenta je što ste bi pilo dalje. Znači, i onda si se vato iza vino i ušao si u istraživanje. Kažem ti, u mojoj glavi se napravio mozaik. Meni je rekla jedna osoba da se vino skrivalo i čak meni nije htjelo reći za vino. Onda je meni došlo do glave da rodni nije tio dat meni, jer sam ja pitao Anđelo ovdje na kauču, sjećaš, jel imate nešto, ti si rekla nemamo ništa, onda je Zvezdan rekao, ali bit će. Jel nije mogao reći imamo, ali rodnije? Ja ne mogu da ti kažem jer nije moje. A znam da bi te mi vidio. I to je sve u mojoj glavi radilo mozaik. I na kraju mi čovjek kaže, ej jebi ga, oni skrivali to vino, nisi ti trebao da znaš. I onda sam ja mislio da je on skrivao ne samo od mene, nego od Matere, Mikice, Janiša. Ljudi koji su sjedili na početku večer ispred paba. Grešiš zato što se vodiš sa tim šta ti vodimo polemiku o alkoholu i nemamo da pijemo alkohol. Gledamo taktiku kako će nam Ana Spasojević dati svoja dva piva, a rodni ima bocu vina. I to su stvari koje mene dovode do ludila. Mislim da si bio trezan da ti te ne bi dovelo do ludila. Sad mi je smiješno i banalno. Polemika da će biti alkohol i pivo uopšte na žurci. Ne, ja sam generalno kriv. Nema to veze. Jer ja ne mogu... Treba si kod mene dođeš i meni se obratiš. Ja ne mogu očekivati od ljudi da se ponaša onako kako bi se ponašao ja ili kako bi ja volio. Jebi ga, nismo svi isti. Ja sam isto Filipe tako naviko tebe, ja sam... Nisam naviko sam da pijem, nisam naviko sam da jedem, nisam... Naviko sam samo sam da jebem. Sve drugo nisam naviko da sam. Hvala vam ljudi. Pitanje za Ivana. Jutro si u razgovoru sa Mikicom Miljanu nazvao...